Danas je subota, 6. februara, negde oko 10 sati pre podne. Iskreno mislio sam da neću snimati ovaj video, ali ipak želim da podelim ovo iskustvo, šta mi se zapravo desilo pre neki dan. Pre svega ja ne mogu da verujem to što mi se desilo, a i vi nećete verovati, ali evo da vam ispričam to neko iskustvo. Dolazim ja kući, negde oko 9 sati uveče, zadržao sam se nešto u selu i između ostalo 5 mi se ugasilo. Ja ono, šta ću sad, gde sad da palim 5? Odakle mi suve daske, moram da cepam prozore, ovo ono, inače ne dozvolim nikada mi se ugasi peć, uglavnom noću naložim i ujutro kada ustanem ubacim koje drvo i to plane ponovo i gore dalje ceo dan. I uglavnom meni se ugasi peć i ja ono šta ću, nemam kako da zapalim ovo, ono tačnije žurio sam i mrzelo me pre svega i uzim ja sipam razređivač u peć. Zamislite kakav mozak, razređivač sipa u peć. Nikako to nemojte pokušavati, između ostalog. I sipam ja razređivač i on neće da se zapali i dalje, neće. Uzem ja sipam još malo, otprilike čašicu i po i neće se zapali. I uzem ja, duvam napred, ode na ove otvore, duvam, a bilo je inače malo žara. I drugari moji, to kad je planulo meni u facu, ja sam bio u šoku jedno 3-4 minuta, nisam znao šta me je snašlo, znači kao što možete vidjeti, kompletna brada mi je izgorela, tačnije ne kompletna brada, već brkovi i donji deo brade. Također imam poprilično dobre opekotine i teško mi je čak i da pričam, poprilično je bolno i neprijatno. Također jezik sam popekao jedan deo usne i također parket isto izgorao na dosta mesta kako je taj žar izletao. Tačnije dva puta izletao, prvi put meni u facu i drugi put kad sam se već odmakao, onda je i žar izletao i izgorao parket. Doduše manje više parket meni ne interesuje toliko. I ja u panici šta ću brzo, ajde usisam taj žaj, na kraju usisivač se zapalio, tačnije filter, vreća i nešto malo s plastika istopila, nije strašno. Zato nisam objavljivao ni klipove, ni storije, ni Instagramu, mislio sam da ću napraviti pauzu jednu nedelju dana, ali ono, sad sam je donekle okej, pa ono, mogu da snimam. Mada neprijatno mi je pre svega ovako da se izlažem kamere, tako da mi nemojte zameriti, znači zaista ružno izgleda, mažem se jekoderom, svaki sat i po vremena, umivam se. Ujutro kad se budim, znači bude sve okoralo, znači ne mogu usta da mrdnem koliko boli. I dan posle toga, znači ja ono, imao sam poprilično dobre bolove to večer, mazao sam sa nekom masti i omelo, čini mi se, i tako sam nekako uspeo da zaspim i sledeći jutro kada sam ustao, otišao sam da se umijem do ovog ovde toaleta, negde oko 7 sati ujutro bilo, vratio sam se do drugog toaleta da obavim nuždu i ja se onesvestim. Znači, kako mi se to desilo, zašto mi se to desilo, ne znam i dalje, znači, ostio sam neku mučninu, neku muku i osvestio sam se na jako udarac, dakle, razbio sam ovde bradu, možda ću ubaciti slike, možda ne, sve sam slikao i razbijem usta i sad na tom mjestu gde sam razbio usta i spoljezno, odnosno stvorili su mi se oni mali čirevi, afte, tako da me usta bole, ja vam mogu i da jedem. Šta me je dovelo da padnem u nesvest, ne znam, da li sam se možda otrovao, da li mi je pao pritisak, uglavnom nikada mi se to do sada nije desilo, tako da eto, to je neko moje malo iskustvo, šta mi se pre neki dan desilo, nemojte nikako eksperimentisati sa pećima. Sad kako se meni ovo desilo, čuo sam u selu dosta priča da je dosta ljudi stradalo što se tiče istih, tako da eto, ja sam prošao, iako se nikada do sada nisam ispekao, ali eto, za sve postoji prvi put. Tako da, drugari moji, što se tiče peći, vatre, jako oprezni, jako oprezni. scdkey.com. Da, njega sam već više puta do sad promovisao, registrujte se brzo, lako i jednostavno, na ovom sajtu inače možete preuzeti igrice, operativne sisteme i raznorazne programe po veoma povoljnim cenama. Sve što treba da uradite je da se registrujete, da kliknete na određenu igricu, operativni sistem ili program koji vam treba, iskoristite promotivni kod koji je VE8 i imaćete mali popust. Koji nije nešto, ali svaki popust dobro dođe. Dakle, Windows umjesto $16, platit ćete konkretno $13. Platite PayPalom, Mastercardicom, Visa karticom. Odmah pri kupovini na vašem nalogu pojavit će se ključ za igricu, operativni sistem ili program i jednostavno sakupljajte poene i očekivat će vas još raznorazni pokloni. Još sreće u nesreći, iako ne volim što ću ovo reći, jeste da se u javnosti svuda nose zaštitne maske, tako da se donekle to i ne vidi. I da, i vrat sam također popekao, ne znam sad da li s ove ili s one strane, i majica također mi je sva od pepela bila, ali vrat me ne boli uopšte, znači to je prošlo, dok ovo ovde sluz okuža boli.
Uglavnom, stigao mi je nameštaj za sobu, u pitanju su dva lazy baga, takođe stigao mi je jedan krevet, odnosno ležaj, jedan klub stočić, jedan stalak za televizor, smatram da će to biti sasvim dovoljno za sobu. I takođe, jedna jako zanimljiva stvar jeste da mi je od kompanije Knipex konačno stigao njihov kofer za alat. O ovome ću snimati detaljan video, ali moram vam reći da je kofer poprilično kvalitetan. Čak mogu da kažem da je kofer ekstra kvaliteta i da ovako nešto još nisam video skoro. Tako da ću u nekim od narednih klipova sav alat prebaciti u ovaj kofer. I da, što se tiče nameštaja, krenut ćemo prvo od lazy bagova. Nisam inače pronašao na Instagram, znači imaju zaista lepe vreće za sedenje. Tako da sam odlučio da ih kontaktiram i bukvalno dan za danom smo se dogovorili i već sutradan su stigle iste te vreće. Tako da što se tiče isporuke moram pohvaliti da su jako brzi. I ukoliko danas poručite u toku pre podneva, već sutra može biti na vašoj adresi, što je jako bitno. Također, Crazy Lazy Bagovi su poprilično dobro zapakovani, znači cijela ova vreća je bila okomotana folijom koju sam imao međuvremenu skinuo i također isti se nalaze u ovim velikim kesama. I hajde ih otvorimo. Već se zaista prilagode mom sedenju, znači naslane jako dobar gde god da se nema potreba uopšte da se naslanjam na zid. Također materijal mi se sviđa i boja mi se također sviđa, nisam želeo da bude sve brown, već onako nekako da bude u krem varijanti, da se slažu uz ovu sobu i uglavnom ukoliko i vi želite da poručite ovako neke veće za sedenje, imat ćete u opisu ovog videa website www.crazylazy.com. Možete poručiti takođe online, a možete ih kontaktirati i preko Instagrama. I obavezno pišite u komentarima da li je neko od vas poručivao iste vreće sa istog sajta i kako ste zadovoljni. Ja smatram da ću biti i tekako zadovoljni. Mislim da nisam rekao na samom početku ovog videa da će ovo biti neka vlog varijanta, nije odavno bilo vlogova. Šta je današnji plan? Da slopim kompletan ovaj nameštaj, da ovaj televizor aktiviram, iako je dosta velik ovaj televizor za ovu prostoriju. Pogotovo još kada dođe taj stalak, prekriće ceo ovaj ukrasni zid, tako da postoji mogućnost, ukoliko mi se ne svidi, da ću ga skloniti i da ću da uzeti recimo 42 inča ili 50 maksimalno. I to je eto neki današnji plan, znači da ovu sobu, da kažemo, osposobim, da je pokrenem. Što se tiče ostatka nameštaja, njega sam kupio, tako da je potrebno da ga sastavim. Što se tiče sastavljanja, također sam imao već ranije iskustva. Jeste će mi trebati možda malo više vremena nego nekome ko ovo radi svaki dan, to nije problem. U proseku, kako kažu, 20 minuta je potrebno da se ovo sastavi, meni će trebati možda 30, jer ne radim ovo svaki dan, ali uključit ćemo jedan mali timelapse. I znači sada kada sam sve završio, zalijepit ću ovako odstojnike na svaku nogicu kako se parket ne bi štetio. Eto, dostočić je spreman. A trebalo mi je nekih 40 minuta da ga sastavim i ono što najbitnije je poprilično stabilan. I dosta i visok. Tako da, super. A ovo, drugari moji, sad se ja nameštaj i sjetim se ja prošle godine kad sam imao boginje i su meni stuberi poslali poklon neki. I mene je to jako prijatno iznenadilo. I pogledajte ko je mene prijatno iznenadilo. Nije dogovoreno. Znači ja nemam, znači nije dogovoreno ništa. Evo onako, pomislim u tom trenutku i po spad sekundi Bokan se pojavio. Znači ima nešto u toj telepatiji, ima. 100%. Bokan zvani telepatija. Obično kad se Bokan pojavi, to je ovo telepatija. Bokan teši. Što se tiče kreveta, sastavio sam ga baš u pravi trenutak, imamo gde da sedamo, sad ću jastuke da otpakujem, da stavim, da se malo ispričamo, imat ću vidjeti kasnije šta ćemo.
Stuberi su me baš prijatno iznenadili i stvarno, znači nije ništa bilo namešteno. U tom trenutku kad sam pomislio ono za boginje i eto njih, znači ima nešto u toj telepatiji, ponavljam ponovo. Neko će pitati zašto ne palim sa HEPA kockama. Odgovor je jednostavan, ja sa tim ne mogu da zapalim u peće. Tačnije, ta bukva ne može s tim da se zapali jer je mokra. Svakako da nacepam sitne dašice, one se zapali bez te HEPA kocke. Uff, nešto mi se malo ljuštila koža. Ono, ponavljam, nemojte mi zameriti, ali šta je tu je sad jednostavno. Uglavnom, znači stolčić je sastavljen, krevet je sastavljen, sada ću možda vitrinu ili stalak za televizor, ali pre će biti da ću vitrinu. Neki sat i po vremena kasnije, možda čak i dva, vitrina je sastavljena. Međutim, kako su mi rekli, da bi je trebalo počistiti za zid, pošto je nestabilna i izgleda da ću morati stvarno. Ali pre toga moram da odlučim tačno gde ću je staviti. Znači sam više ovde, ali ipak ću možda prebaciti tamo, odnosno iza vrata. Ipak sam odlučio da vitrinu ušafim za zid. Znači, pucam 10 pipu. Sada još ću podesiti da bude u beli i onda ću jedan šaf da ušafim gore u policu i to je to. Čak je i čvršće sad kako sam pričvrstio uza zid, tako da nema šta, dobro se zatvara. Nije ono tiho da se zatvori, nego malo se zalupi, ali bože moj, podnošljivo je. Sad je 11 sati i 15 minuta uveče i voleo bih još ovu policu ili delimično ili ucelo da je sastavim, ne znam koliko će im vremena trebati, a televizor ću vratno sutra otpakovati i njega povezati također. Prebrisati malo podovi i onda faktički to je to što se tiče nameštaja. Možda još u nekoj budućnosti ubacim neku lampu, čisto onako, nek se nađe. I možda ovaj ćošak budem ubacio još neki fiokar ili tako nešto, to ću između ostalo da vidim, ali ništa ne želim da bude pretrpano. Eto je polica, spremna. Moram, delo mi nekako da će biti visoka, ali vidjet ćemo između ostalog. Sati 36 minuta, 7. februar, naravno nisam ceo dan sastavio sve ovo, ali za danas je gotovo, televizor ću sutra da instaliram, sad odo na spavanje jer su volovi poprilično jaki, tako da nastavljamo video ujutru. Danas je 7. februar, negdje oko 2:30 popodne, danas je nedelja, inače malo sam se uspavao, čak do 11:30, to mogu vam reći poslije ove prekotine, dosta sam najbolje spavao, da vam ne pričam, boli me i tekako. Uglavnom, danas je ostalo ovaj televizor da aktiviram, odnosno da ga izvadim iz kutije, pa kutija je već, televizor nije tako velika kao kutija, pa da vidimo da li će mi odgovarati ovdje da stoji ili ću uzeti neki manji. I još nešto mi je palo na pamet, tačno u ovoj vitrini i u ovoj polici za televizor se nalazi nešto malo deblje staklo na koji može da se ugradi neka LED rasveta, može inače da se kupi originalna oko 2000, međutim ja imam bolju ideju, tako da ću ugraditi ovdje možda neku adresibilnu LED traku, također ona je crna boja, tako da u tom slučaju neće se mi primetiti da je unutra i vidjet ćemo kakav je zaista efekt, a to ćemo uraditi kad budem aktivirao televizor. Bacim se na otvaranje.
TV je rešen i sada dolazi na red ova adresa Bienale traka koju želim da postavim tačno ispred stakla, tako da faktički ovaj deo stakla bi trebalo da svetli, ako to nikad dosad uživo nisam video, baš me zanima kakav je efekat. Dakle, tu je sav potreban alat, tu su sve komponente za VS2812 adres Bienale traku, instrument, lemilica, tako da hajde se bacimo na posao. Dakle, šta imamo ovde od komponenti? Tu je jedan kontroler za adresibilnu LED traku, 5 V, inače ova traka radi na 5 V. I za to nam je potreban ovaj step-down konverter. Pošto imam napajanje 12 V, nemam od 5 V kako bi ja snizio napon na 5 V. I takođe jedan DC konektor koji ću zalemiti na ovu štampanu ploču. S tim ću ovaj morate presečem i direktno zalemim za konvertor. U principu šema je jednostavna, znači nije uopšte komplikovana. I ono što ću uraditi jeste da ću sada tačno da odmerim koliko je potrebno trake, mislim da je nekih 60 cm, možda 70 cm, da je presečem. Ujedno ću provjeriti da li sve ok i onda ću zalijepiti. Dakle, kao što možete vidjeti, sve uredno radi. I sada još preostaje samo da se zalijepi, morat ću jednu malu rupicu da probušim tamo u ćošku. I verovatno će ovo napajanje sve obiti u ovom ovde delu, negde dole, jer ono, ima mesta, a na podu ne želim nikakve kablove, uopšte. Dakle, kao što možete vidjeti, ja sam obeležio ovde dve linije. I sada da vidimo jedan mali test kako ovo svetli. Pa, mogu vam reći, zaista ima lijep efekat. Tim da se vide otisci na staklu, to moram obrisati, ali inače efekat je baš, baš lijep. Pa, drugari moji, eto, stigli smo i do kraja ovog vloga, ovog videa. Cijel svemu poenta je, videli ste nešto novo, videli ste šta mi se desilo, nikako nemojte tako nešto, ljudi moji, pokušavati. Ja ne znam šta meni bi da ja tako nešto pokušam, iako znam koliko je to opasno, ali eto, znači mali znak nepažnje, eto šta može da se desi. Opet ponavljam, već ko zna po koji put, nemojte mi zameriti što ovako snimam, ovako mi izdanju, ali jednostavno želeo sam da podelim to neko iskustvo, takođe i nam je što je ovaj stigao, pa kako ne bi stojao danima, želeo sam da ga sklopim. Takođe, obavezno pišite u komentarima kako vam se čini ovaj setup u ovoj sobi. Smatram da se sve to i tekako lepo uklopilo. Namerno sam uzeo namještaj sa gvozdenim nogicama, odnosno da je odignut od poda, kako mogu ja džogerom svuda da fino obrišem, usisam, kako ne morao da ga izmacivam i tako dalje i tako dalje. Smatram da se i tekako uklopio uz ovu sobu i ovaj ovde ležaj, znači sve to nekako usleđeno, ta neka crna i hrastova boja, slaže se i sa utičnicama i sa svetljima gore. I postoji mogućnost da ću možda još jednu vitrinu uzeti za ovaj ovde ćošak pored kreveta i smatram da će to sasvim biti dovoljno. I sada šta smo zaključili? Pa spavaća soba možda posluži kao spavaća soba, naravno, iako nisam uzeo bračni krevet ili bi on zauzeo poprilično dosta mesta, ali vidjet ćemo i to možda bude u nekoj budućnosti, sve u sve moje leže i tekako rešava posao. I takođe u rasvetu na kraju uopšte nisam imao planu da ugradim, ali smatram da se ona lepo uklopila, da to staklo da pravi efekat. Takođe u vitrini može isto to da se napravi, to će možda u nekoj budućnosti, vidjet ćemo sve u svemu. Tako da, eto, drugari moji, napišite u komentarima kako se vama čini sve ovo. Ja se posebno još jednom zahvaljujem kompaniji Crazy Lazy koja mi je poslala ove lazy bagove. Poprilično su udobni, nema šta. I nekako mi ovaj ovde setup baš cool, tako da ću neke klipove možda započinjati baš iz ovog ovde ćoška i ovaj cvet sam ubacio, to nisam ispomenuo. I eto, to je bilo to što tiče, ajde da kažem, ovog vloga i mi se vidimo nekim od narednih klipova, vlogova, popravki, šta god. Veliki pozdrav i sve najbolje.